Dobar dan, poštovani gledalci. 5 sati i 1 minut i gledate Mozaik. Kada vidite na vremenskoj prognozi maksimalna dnevna temperatura minus 2, jasno je koliko je hladno na polju. Tako je danas, tako će biti i sutra. Već od petka nas očekuje nešto toplije vreme, ali eto, možemo još sutra da uživamo u snegu. Ko voli sneg, ko ne voli, on će se naravno obradovati nešto višim temperaturama koje nas očekuju već za vikend. O vremenskim prilikama ćemo pričati i nešto kasnije u emisiji, ali i sa našim gostom. A evo koje su današnje teme Mozaika. Najprije ćemo pričati o tome koje sve neprilike mogu da se dogode ako se uputite negde u zimskim uslovima. Sneg ne samo da ometa saobraćaj, već se može dogoditi dosta toga nezgodnog. Naš gost će biti iz Gorske službe spasavanja i član PEK Gora, tako da ćete čuti neke korisne savete, šta uvek treba imati kod sebe ako se negde putuje u vreme zimskih meseci. Takođe ćemo pričati i o konkursu za najlepšu fotografiju koju je raspisao grad Kragujevac. Kako izgleda ovaj konkurs, ko može da se prijavi, kakve su fotografije u pitanju, pričat ćemo sa našim gostom koji je ujedno i član žirija. Takođe ćemo pričati i o muzici, tačnije o našim akordeonistima koji su osvojili još jednu prestižnu nagradu, ali o tome u drugom delu emisije. Dosta toga različitog, a mi se nekako vrtimo oko vremena i vremenskih prilika ili neprilika, a oni koji najbolje znaju kakvo je stanje na putevima, to je Automoto Savez Srbije. Pozdravi iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Padavine su uglavnom prestale, ali vozači i dalje očekuju pravi zimski uslovi vožnje. Niske temperature koje su najavljene iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda i jutarnji mraz uslovljavaće pojavu poledice na svim mokrim deonicama, a najopasnije je na mostovima i nadvožnjacima kao i na deonicama duže rečnih tokova, kotlina, klisura i na putnim objektima. U planinskim predelima došlo je do povećanja visine snežnog pokrivača, pa vožnje u višim predelima centralne, zapadne, istočne i jugoistočne Srbije zahteva dobre zimske gume, a ukoliko naiđete na deonice koje su pokrivene snijegom i ledom, namontirajte lance. Prema informacijama Zimske službe javnog preduzeća Putevi Srbije, svi prilazi zimskim turističkim centrima su prohodni. U višim predelima na pojedinim delovima puteva drugog i trećeg prioriteta ima raskvašenog snega do 5 cm. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, produženo je izvođenje radova na izgradnji petlje Pakovraće, pa se na deonici Pakovraće Markovica, Kratovska stena, saobraćaj usmerava na privremenu devijaciju i kružnu raskrsnicu. Radovi su produženi i na deonici Žabari Velika Plana, a saobraćaj se na njoj odvija neizmeničnim propuštanjem vozila do 17. januara. Na delu autoputa između Novog Sada i graničnog prelaza Horgoš u saobraćaj je puštena deonica između petlje Žednik i petlje Bačka Topola, ali će u zimskom periodu do potpunog završetka radova biti ograničena brzina kretanja na 100 km na čas. Na naplatnim stanicama nema zadržavanja vozila. Prema poslednjim podacima Uprave granične policije na putničkim terminalima nema zadržavanja vozila, dok se na teretnim na izlazu iz zemlje vozila zadržavaju višesatno na graničnom prelazu u Horgoš, Batrovci, Kelebije i Šid. I na kraju apelujemo na više opreznosti i odgovornosti za volanom. Ne telefonirajte za vreme vožnje, obavezno koristite sigurnosne pojaseve i poštujte sva ograničenja i sve saobraćajne propise. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, telefon našeg operativnog centra vam je uvek na raspolaganju. Vozačima srećan put! Evo,
Evo, vidjeli smo kako je stanje na putevima, izveštaj Automoto Saveza Srbije. Kao što sam i najavio na početku emisije, ovih dana najaktuelnija tema je vreme, zima. Pa nekoga je iznenadila ova zima u decembru i januaru i ove snežne padavine, ali s obzirom da nije bila neka zima prošle i pretprošle godine, evo sad drugi put već imamo snežne padavine, sada već dosta velike i to u čitavoj Srbiji. U gradovima ima malo problema što se ulica tiče, raščišćava se koliko se može, koliko se stigne, evo sad već nema snega, nema padavina, tako da je sada već situacija drugačija, međutim u brdsko-planinskim predelima je potpuno drugačija situacija. Sad, ono što se ne tiče saobraćaja, donekle i da, to su one nezgode koje mogu da se dogode svima nama i jako mislimo da ne mogu da se to nekom drugom desi i pitamo se uvek kako se to dogodilo, ali nije to tako teško da se desi svakom od nas. Kako se ponašati u nekim situacijama, što u saobraćaju, što ako odemo na planinu kao turisti? O ovoj temi pričamo sa Boškom Mihajlovićem, koji je spasilac Gorske službe spasavanja i član PEK Gora. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, ovo je interesanta tema i jako je aktualna ovih dana od kada je počeo da pada sneg. Bukvalno smo zavejani, u gradovima nismo skorije vidjeli ovoliko snega. U onom prvom talasu, čini mi se da je bila sredina decembra, otprilike kada je bio nešto veći sneg, bili smo svedoci toga da su neki građani bili čak i zavejani u kolima i imali su problema, pa su neki bili čak u nekim vikendicama, pa su spasioci dolazili da je po njih. Koliko se često u Srbiji dešavaju ovakve situacije? Ovaj period je posebno interesantan zato što je trenutno u toku raspust zimski. I to je za porodice, za decu posebno interesantna stvar. Tada se svi upućuju ka zimskim centrima. A ako ne ka zimskim centrima, onda se upućuju ka svojim selima, gde imaju recimo neke kuće u planini i tako dalje i odlaze tamo da uživaju u čarima na snegu. Kada su ovakve stvari u pitanju, to može da bude pravo uživanje za sve nas, dakle za roditelji, za decu i za sve one koji idu u prirodu i u planinu, a s druge strane može biti prava nezgoda upravo zbog tih nekih situacija kada bivaju putevi zavejani, kada ljudi odlaze nepripremljeni u planinu, ako tako mogu da kažem. Tako da ako pitamo koliko se često dešava, dešava se onoliko često koliko mi budemo nespremni na tako nešto. E, kad ste rekli sad nespremni, mislim da većina nas, vozača, misli da ne može da mu se dogodi da ostane zavejan negde na putu. Da li to u principu svakome može da se desi ko krene na neki dalji put van grada u toku zime? Apsolutno svakome može da se desi, ne samo van grada, nego i u samom gradu. Stanete pored puta da kupite nešto u trafici i ostanete zaglavljeni u nekom dubokom snegu. Dakle, zamislite kako je to, kad je tako u gradskoj sredini, kako je u planinskim predelima, gde su planinski prevoji, gde često se događa da vetar nanosi sneg, gde su nanosi snega recimo na Goliji, odakle sam ja pre nekoliko dana došao, gde su nanosi na Goliji po nekoliko metara, 4-5 metara visoki snežni namet i nanosi i tu bez dobre mehanizacije nemate kud. I ono što najmanje što mi možemo da uradimo jeste da se pripremimo koliko toliko i da pripremimo naše vozilo za eventualnu takvu situaciju. E sad, ono što sve nas interesuje, mi znamo nešto od toga šta treba poneti, šta treba imati u kolima. Preporuke su naravno Automoto Saveza da imamo zimsku opremu za auto. E, ali sada, pored toga, šta je bitno imati u kolima u slučaju da nam se desi nešto da ostanemo zavejani negde na putu? Pa, preporuke Automoto Saveza svakako moramo da slušamo, moramo njih da poštujemo to, dakle, osnovana zimska oprema, dobre zimske gume, eventualno lanci, koji će biti tu kod nas u slučaju da treba da se uspenjemo na neku planinu ili tako nešto. Ali, pored svega toga, moramo da mislimo i o putnicima koji su tu, pa onda dolazimo do onog momenta šta ćemo ako nam bude hladno, ostanemo zavejani, dakle, moramo da imamo bar 20-30% više goriva nego što bi nam realno trebalo, zato što prosto auto mora da radi, auto mora da bude funkcionalan i to gorivo zlu ne trebalo, poslužit će nam upravo za taj neki rad u automobilu u mestu.
Pored toga, potrebno da imamo hranu i vodu. Dakle, ako ostanemo zavejani, ako budu mala deca sa nama, da možemo imati dakle, jedan obrok dodatni za svaki slučaj. Idealna stvar su termosi sa toplim čajem koji će da nas ugreju. Pa čak i u onim trenucima kad nama ne treba ništa od toga što sam navodio, nikad ne znamo kada ćemo možda nekome da pomognemo na putu. U tim situacijama nikako ne smemo da budemo sebični, već moramo da se postavimo kao savjesni građani, savjesni saputnici, ljudi koji se nađu zavejani, pa kad naiđemo na nekoga ko je zavejan, obavezno izađemo iz kola, proverimo o čemu se radi, ukažemo pomoć, ponudimo pomoć, pa nešto te svoje opreme ponudimo i njima. Lopata je obavezna stvar, baterijska lampa, dodatna garderoba i ono što se u poslednje vreme praktikuje i što smo mi negde zaboravili da postoji, to su oni stari telefoni. Dakle, bez obzira koliko su ti stari telefoni postali demode, stari telefon drži bateriju po nekoliko dana i on kad naš telefon zakaže, naš Android, iPhone, koji god, čija baterija drži samo nekoliko sati u hladnom vremenu i kraće, mi onda moramo da se oslonimo na taj stari telefon čija baterija duže traje. I ono što se opet savjetuje, dobro je imati sve tri kartice kod sebe. To su opet sad neki onako najgrublji, dakle, najbanalniji savjeti, ali nekad to spasi čoveku život. Ne znate koja će mreža u tom trenutku imati domet. Da, jer dolazi do nestanka struje i bazne stanice prestaju sa radom. Pitanje je koliko baterije mogu da potraju na baznoj stanici. Tako je. I onda je, dakle, jedna od te tri mreže će sigurno raditi s kojoj mi možemo pozvati pomoć. Ono što je još važno u tim situacijama kad se krećemo put planine, kada krećemo na neki tako dalji put, naši bližnji, dakle, naša porodica, prijatelji moraju da znaju trasu našeg puta precizno. Da mi ako se ne javimo iz određenih deonica, da mogu oni da reaguju, da pozovu spasilačku službu, da pozovu Automoto Savez, da pitaju šta se tamo zbiva, šta se tamo dešava i što se eventualno ne javljamo i da na taj način upute pomoć ka nama. Ako ipak ostanemo u autu, ne možemo dalje kolima na nekom putu, nakon toga što se javimo nekome, kažemo mu otprilike gde smo, to bi trebalo sada da znamo otprilike gde, ali dobro, znamo na kojim putem idemo, tako da nisu to neke nedođe, ne znam kakve, da ne možemo da objasnimo gde se nalazimo, ali kako umeđu vremenu podići temperaturu u kolima, ako nam ne radi auto ili dođe do nekog kvara, pa ne možemo da se grejemo u auto? Sad ovako, neki trikovi za preživljavanje, ako tako mogu da kažem, koji mogu raditi i ne moraju da rade, ali eto, to se savjetuje da uvek od sebe imamo sveću. Naprimjer, sveća koja može da podigne temperaturu u zatvorenom automobilu za određeni broj stepeni, ali opet moramo da budemo obazrivi da sveća može potrošiti i kiseonik, tako da ta sveća može da nam pomogne u mnogome, da eto, tu temperaturu samim kolima podignemo, ali opet moramo da vodimo računa da napravimo dotok svežeg kiseonika s polja, kako bi cirkulacija vazduha tu bila stalna. Takođe, ono što je veoma značajno u tim takvim situacijama da ne napuštamo vozilo. Jer ako krenemo i napustimo vozilo u potrazi za pomoći, može se desiti da ostanemo negde tamo daleko od svojih kola, u tom trenutku jedinog našeg spasa, jedine zatvorene tople ljušture koja može da nas zagreje i sačuva. Dakle, ako krenemo da tražimo pomoć, ostajemo u dubokom snegu, kroz koji se jako teško hoda i dakle onda pravimo sebi još veći problem. I onda ono što smo se javili gde se nalazimo više ne važi. Tako je, to više ne važi. Onaj ko dođe, ko krene da nas traži, on će da bude u problemu zato što neće moći da nas nađe tu gde smo rekli da ćemo biti. Dobro, ali verujem da dosta ljudi uhvati panika kada vidi da duva vetar, nanosi sneg na auto i misli da će ostati zavejan u kolima i iz tog razloga izlazi i počinje da traži neki spas, da misli da će naići na nekoga, međutim to je greška, treba ostati znači, na to mesto. Tako je, i ono što se savjetuje još, to je činjenica da se moramo kretati putnim pravcima koji su nam koliko toliko provereni. Dakle, nije pametno da mi sad u takvim uslovima, u zimskim, da eksperimentišemo, isprobavamo neke nove prečice, nove puteve, sad ću ići preko onog sela, a tamo niko ne zna ni kakav je put, ni da li puta uopšte ima i da li iko prošao tim putem i tako dalje. Putni pravci koji se često koriste, koji su prohodni, kojima idu stalno vozila i tako dalje, ne mogu tako lako da ostanu zaboravljeni. Dakle, putari će kad tada krenu ponovo tim putnim pravcem, ponovo da čiste taj novi sneg koji je napadao i naići će na nas koji ostajemo tu
tu negde zavejani i tako dalje. I naravno sačekamo spasilačke službe, bilo da je to gorska služba, bilo da su to vatrogasci ili neka druga služba za hitne intervencije koja će da nas, dakle, uputi i da nam da neku instrukciju šta raditi dalje. Kada dođu spasioci po nas, kola u tom trenutku nisu važna, kola neka ostanu tu, neka čekaju proleće ako treba, bitno je da se mi sa našim saputnicima evakuišemo odatle, sklonimo iz tog nekog zavejenog dela i dakle onda kola ćemo da vadimo o tom potom. E dobro, sad više manje smo znali neka uputstva što se tiče vožnje i onoga što nam je potrebno da imamo u automobilu ako putujemo negde van grada tokom zimskih meseci. E sad, dosta nas ide na planinu, brdo planina, nema veze gde, Kopaonik, eto, najviše se tamo ide na skijanje. Ono što se dešava, takođe, svedoci smo i toga da se desi ta neka nezgoda skijašima koji mogu da zalutaju, koji idu van staza. Neko voli da skija i onim stazama koje nisu uređene, malo interesantnije, pa eto, desi se da se zaluta. Koliko se to često događa i koliko je problem pronaći nekoga ko skija i otiše van neke staze, još ako je popodne, znamo da se i ranije smrkava, koliko to problem može da bude? Ne samo Kopaonik, Zlatibor, Stara planina, Kopaonik, Divčibare, dakle svi ti neki naši ski centri koji su u poslednje vreme izuzetno posećeni, imaju uređene skijaške staze na početku. I prvi savjet je da se ljudi drže tih uređenih skijaških staze, jer na taj način lako se dolazi do njih i teško se gubi na takvim uređenim skijaškim terenima. Međutim, ako dođe do gubljenja, ipak dešava se zbog velike guste magle da neko neplanirano skrene sa nekog puta, ode negde sa strane i tako dalje i ne zna gde je. Prvi savjet je da pokuša da se vraća nazad ako može. Ako ne može, na svom ski pasu, dakle, koji je kupio regularno kod... Skijališta Srbije, da? Da, tako je, kod Skijališta Srbije. Ima broj Gorske službe spasavanja Srbije, posebno stanice na kojoj se nalazi. Dakle, Zlatibor, Kopaonik, Stara planina, sve te tri planine imaju svoje dežurne timove gorske službe koje stoje na raspolaganju ljudima koji se izgube. Dakle, onda pozivaju gorsku službu, daju informacije gde su se poslednji put isključili, gde su poslednji put videli stazu i to su dragocene informacije koje će kasnije voditi spasioce do tog nekog čoveka. Nije jednostavno pronaći nekog ko tako zaluta. Posebno na planini umeju biti izuzetno surovi uslovi kad se spusti gusta magla, niska temperatura, pa onda počne možda i neka padavina i tako dalje, padne mrak. To su izuzetno teški uslovi za nalaženje izgubljenog, ali opet to je još jedan dodatni motiv i savjet onima koji skijaju da vode računa upravo gde skijaju i da ne lutaju sa svojih staza. Da se otprilike u tim takvim okolnostima ne udaljavaju i ne osamljuju, ako tako mogu da kažem, i da skijaju u timu sa nekim svojim drugarom, prijateljem. I naravno ono što je najbitnije, da njihovi ljudi, ako oni planiraju da skijaju neki free ride, recimo van uređene staze, da njihovi prijatelji znaju gde treba gde će taj neko da ode da skija kako bi kasnije uputili spasilačke službe na tu stranu. Dobro, ono što je dobro, što kod nas uz kupovinu ski pasa možemo da očekujemo, ne daj Bože, i pomoć gorske službe, što nije slučaj na drugim skijalištima u svetu gde se to posebno plaća. E sad, koliko je sad teško, mi možda i mislimo da ne možemo da zalutamo recimo u nekoj šumi, da li smo skijaš ili čisto šetamo tokom zimskog perioda. Evo, meni se lično desilo da sam se zagubio u nekoj šumi i tu sred zime. Mislio sam da ću lako izaći ako samo idem na dole, međutim naišao sam na potok neki očekivajući da ću da se spustim u neku niziju. Ništa od toga, pa je to potrajalo, boga mi, par sati. Kako naći neku orijentaciju u šumi gde oko sebe ne vidimo ništa prepoznatljivo, niti neki put, niti neku kuću? Pa tu je negde problem glavni taj što ljudi kreću onako sa premalo iskustva u tako veliku avanturu. Znači, kretati se neuređenim terenima gdje nema planinarske markacije, gdje nema putokaza, gdje niko nikad ranije nije prošao, ne niko nikad, nego pre nas niko nije prošao, ne vidimo tragove čoveka ili tragove motornih sanki ili tragove kola ili bilo čega, kretati se takvim stazama, a nemamo nekog iskustva u prirodi, to je ogroman rizik i samo po sebi može da nas donese u nevolju i da nas dovede u ozbiljan problem.
Najpre savet takav da se ne nikako krećemo van uređenih pešačkih staza, da platimo, da obavezno pratimo planinarsku markaciju, da se pre toga raspitamo detaljno to, o tome gde ćemo ići, da se nikako ne krećemo sami. To su sve neke stvari koje mi samostalno moramo da prelomimo u glavi i da pobedimo tu našu sujetu i da shvatimo da nismo jači od planine i od prirode. Na planini se vreme promeni za jako kratak vremenski period, na planini padne mrak jako brzo, na planini kad ste u šumi mračnije nego da niste u šumi i tako dalje, i to sve onda donosi ozbiljne probleme jedno za drugim. Ako se pak nađete u takvoj nekoj situaciji, onda se oslanjamo na one stvari o kojima smo malo čas govorili, na mobilne telefone, na traženje signala, na penjanje na neko uzvišenje da možemo odatle da pozovemo pomoć, da kažemo nekome gde se nalazimo i tako dalje. I dobra stvar sa ovim aplikacijama, ako uhvatimo naravno domet, to je sad neki savršeni uslovi da imamo dometa, imamo internet veze, da pošaljemo našu lokaciju našim prijateljima koji će da se upute u pomoć ka nama ili će da pošalju pomoć koja će da dođe nama u susret. Znači, tu nekog recepta zvaničnog nema, sad bi trebalo da se uradi ono ili ovo. Znači, važno iskustvo. Ja sad hoću malo da budem, dakle, i na strani mog planinarskog ekološkog kluba Gora. Učlanite se u Goru, dođite tamo. Naučimo osnove neke bar. Tamo imaju sjajne škole planinarenja, ljudi koji imaju puno iskustva, od kojih ćete naučiti mnogo toga, kako se snalaziti u prirodi, kako se orijentisati u prirodi i sami sebi pomognite. Ako to ne želite ili niste još uvijek spremni za tako nešto, trudite se da se krećete uređenim stazama koje ne mogu da vam naprave neki problem. Najveći, dakle, problem koji je veći od svega ovoga o čemu smo govorili jeste kad zalutate pa se još i povredite. E, tu ste onda u zaista ozbiljnom problemu i to onda samo ono što bi rekli, ne daj Bože da vam se desi. Dobro, onda da ne pričamo mnogo o tome, bolje je da ostanemo na ovom gubljenju i na javljenju telefonom. Kolika su opasnost zimi jezera i reke koje su zaleđena i obično pod snegom? Koliki to problem može da bude, naročito za decu koja nemaju taj neku tu orijentaciju i da utisak da li smeju da zgazi, možda čak i znaju da je tu voda, ali eto, kao tu je led, zaledilo je, nema problema nikakvih, a da ne pričamo o rastima kojima također može se desiti. Reka i jezero u prirodi mogu biti opasnost ne samo u zimskom periodu, nego i u letnjem, da se razumemo. Znači, mi kad se leti krećemo i neobazrivo želimo da pređemo reku, ne znajući koliko je ta reka duboka, ili krećemo se pored jezera, možda nam se desi da se okliznemo, upadnemo u jezero, upadnemo u reku, bude jaka bujica, jaka matica odnese, ne daj Bože, dete, nas i tako dalje. To je leti opasno, a kamoli zimi. Zimi je dodatno i posebno opasno upravo zato što je to, kao što ste rekli, pod snegom, pod ledom, ne vidi se, tako reći, gde je, prosto možemo naići na reku i da ne znamo da je tu, naići na jezero, ne znamo da je tu i tako dalje, a upravo rešavanje tog problema jeste da se pre nego što krenemo na teren upoznamo sa onim šta nas na tom tamo terenu čeka. Dobro, sad, kako pomoći nekom ako slučajno upadne u neku vodu tokom zime, da se ne smrzne dok ne dođe neka pomoć, jer ne verujem da neko sam može da odnese nekoga do nekog mesta gde može neko da mu pruži pomoć? Ne može da ga odnese, ali naš zadatak je prvo da ga izvučemo iz te vode, tako da ne bi potonuo dublje, jer hipotermija je takva koja nastaje vremenom. Dakle, ako je neko u hladnoj vodi, on se postepeno smrzava, dakle, dolazi do hlađenja tela i onda je u ozbiljnom problemu, možda dođe do nepovratnog gubljenja tog nekoga. Dakle, naš zadatak je prvi da ga izvučemo iz te vode, iz tog mokrog ambijenta. Ne mora sad to da bude jezero, reka, može biti obična bara, može biti neka, ne znam šta god, u sred grada može se desiti da neko bude skroz mokra do gole kože. Ali na niskim temperaturama to... Ali na niskim temperaturama to predstavlja onda ozbiljan problem i može doći do podhlađivanja koje može imati svoje ozbiljne posljedice. Dakle, naš zadatak je da skinemo tu mokru odeću, kako god znamo i umemo sa njega, i da ga umotamo u nešto toplu, ćebiće iz ranca, vadimo jakne, vadimo toplu garderobu, oblačimo ga u tako nešto. Eventualno skinemo i našu jaknu, s obzirom da nismo mokri, pa ćemo malo lakše podneti tu hladnoću. Pa ako imamo dve jakne, jer ako se i mi smrznemo, onda imate dva čoveka koja su smrznuta, ovako imate samo jednu. Dobro, znači da ne skidamo jaknu. Da ne skidamo našu jaknu, jer ako skinemo našu jaknu, onda smo mi u problemu. Zato se nosi rezervna garderoba u rancu uvijek. Pa to onda mora poveći ranac da bude naveđen. Pa tako je, planinarski ranac, ako smo već u takvom ambijentu, onda ako smo toliko daleko od prirode, od grada, da nemamo, dakle, blizu pomoć i tako dalje, podrazumeva se da imamo ranac na leđima u kojem ima i garderobe, i hrane, i vode, i svega što je potrebno. Dakle, onda
tu garderobu koju imamo u našem rancu vadimo, stavljamo na njega i trudimo se da što pre nađemo sklonište kakvo takvo. Znači, u prirodi bilo kakvo sklonište. Znači, da li će to da bude sklonište koje će podrazumevati neku staru kuću, kolibicu, šupu neku tu negde gde možemo se sakrijemo da založemo neku vatru, ili će to biti neki konkretan objekat, ili će to na kraju krajeva biti nešto ispod neke jelke gde možemo malo da se zaklonimo od vetra i hladnoće. Uglavnom, bitno je da taj neko bude presvučen, da mu se obuče topla garderoba, suva garderoba za početak, da ne dođe do daljih potklađivanja. Jedna važna stavka i trik koji treba imati u automobilu i kod nas, to je takozvana astrofolija, koja su u apoteci kupuje za 200 dinara. To je folija koja je, bukvalno izgleda kao aluminijumska folija, koja je onako spakovana lepo u jednu kesicu. To je folija koja je dimenzija 2x3 metra i koja u tim takvim slučajima, kada dođe do podhlađivanja, do spuštenja telesne temperature, ne daj Bože povrede, pa neko mora da sedi u mestu i da čeka, umota se, dakle, taj unesrećeni u tu foliju, i ta folija sprečava njegovo dalje podhlađivanje. Dakle, ta njegova telesna temperatura ne ide napolje, dakle, zadržava se tu gde jeste, a ne dozvoljava se da ta hladnoća uđe unutra. I ta astrofolija, koja je izuzetno mala investicija, koju svaki planinar ima u rancu, svaki automobil treba da ima u svojoj osnovnoj prvoj pomoći, ili ako je nema, nek kupi još jednu dve, nek ima koliko god je potrebno. Dakle, tako mala investicija može mnogo da pomogne, može u nekim situacijama spasi život. Dobro, eto, čuli smo sad, nešto smo i naučili, folija može da pomogne dosta, tako da, a ne zauzima mnogo mesta i nije teška, to je lagano koliko ja shvatam. Tako je. Mislim da bi našim gledalcima bilo zanimljivo da podelite sa nama možda neku akciju koju ste vi učestvovali sa Gorskom službom, šta vam je to ostalo nešto u sećanju, šta bi, evo, mogli da kažemo, šta bi to bilo interesantno, koja je to akcija koja je vama bila nekako najteža i gde ste imali problema? Kada je u pitanju Gorska služba spasavanja Srbije, mi delujemo na teritoriji čitave zemlje, čitave Srbije. Ja sam inače iz Kragujevca, sticajem okolnosti živim u Novom Pazaru i moja je delatno stanica Novi Pazar Gorske službe i ja sam dole raspoređen. Obronci planine Golije, Rogozne i Pešterske visoravni, koji su u ovom periodu izuzetno hladni. Jer ima jednom minus 15-20 sad. Da, sigurno na Pešteri sad ima minus 20, u to sam ubeđen. Još je ona ravnica gde duva vetar i nanosi sneg za svih strana, brisan prostor, uticaj planina crnogorskih, planina jugozapadne Srbije, dakle tu je Golija koja ima svoju specifičnu klimu i tako dalje, Pešter izuzetno hladna, Golija izuzetno snežna, Rogozna izuzetno divlja, dakle to je kraj koji je jako nezgodan za snalaženje, jako nezgodan za, da kažemo, normalno funkcionisanje stanovništva tamo. Je li ona metro stanica iznad Sjenice zavejena ili nije? Uglavnom jeste. Uglavnom bude zavejana, pa ljudi koji tamo žive znaju za jadac, ako tako mogu da kažem. Oni su spremni na veliki sneg, spremni su na niske temperature. Njihova garderoba je drugačija nego naša. Znači, on ne može da se kreće Sjenicom u nekoj običnoj jakni. On mora da obuče zimsku jaknu i kad ste gore u zimskom periodu, recimo, ja sećam, prošle godine sam bio u Karajukiće bunarima, negde u februarskom mesecu, vi kao da ste na naljasci. Bukvalno, ljudi su tako obučeni, tako se ponašaju, tako su opremljeni, njihova vozila su drugačije nego naša i sve je to drugačije tamo, prosto priroda ih je natrala da budu takvi. Nego da ne odemo mnogo sa teme, počeli smo pričamo izazov za Gorsku službu je poseban bio za vreme pandemije koronavirusa, kada smo mi formirali tim za pomoć starima u tim zabačenim selima. Dakle, kada su se po gradovima nosili lekovi, hrana za starije 65+, pa su išli volonteri različitih organizacija upravo po gradovima, od vrata do vrata, nosili bakama i dekama lekovi i hranu, mi smo išli u brda. Išli smo po brdima, planinama i pokušavali da se probijemo do tih najudaljenijih mesta. I kad kažem pokušavali da se probijemo, mislim bukvalno na pokušavali da se probijemo, zato što su to putevi koji su pod snegom pola metra, metar, gde terenska vozila idu do nekle dalje ne mogu, gde vi dalje morate da nastavite peške, gde vam je sastavni deo opreme krplje, stavljate krplje na noge, ranac, u rancu su lekovi, hrana i sve što je potrebno i pešačite po 3, 4, 5 sati po dubokom snegu da bi došli do nekog zaseoka gde znate da žive starac i starica do kojih niko nije došao. Te akcije su posebno interesantne i prošle godine smo posebno imali aktivnosti upravo na tim takvim terenima i onda hodate i prošle godine dolazite do kuće,
ostavljate pomoć i nemate kud nazad zato što se spavi mrak, smrkla se, onda tu prespavate. Prvo sam htio da pitam kada krećete uopšte na teren, ako... Krećete ujutru rano i onda ostavite cijel dan na terenu, nema nazad. Znači onda zbog prilike, da kažemo, jednim praktičnim, preciznim planiranjem napravite plan kako ćete da obilazite teren, da recimo kad odlazite na Rogoznu, da u tom potezu obiđete što je više moguće kuće, što je više sela moguće, onda pravite beleške u kakvom su stanju ti starci koji tamo žive, oni uglavnom nemaju telefone, nemaju ni fikse ni mobilne telefone, da li imaju potomke, da li nemaju, to je sad i diskutabilno, naš zadatak je dođemo do njih, njihovi lekari iz grada šalju lekove, mi odlazimo do njih, ponekad čak i lekara vodimo sa sobom da ih pregleda, uključuje infuziju, uradi šta je potrebno, jer on kad je zavejan na goli u januaru, februaru, on tu ostaje zavejan do maja. I otprilike nema mogućnost da siđe i dođe dole. Znači oni imaju traktore ili nemaju jer su previše stari i ne mogu da ih voze i onda ostaju tako gori i onda ako pomoć ne dođe do njih, onda prosto neće ni dobiti. Da li je satisfakcija tog teškog rada, tog probijanja kroz sneg danima, ta zahvalnost tih ljudi i osmeh kada vas vide? Izuzetno, da. To je nešto neopisivo, dakle, to ne možete da mogu da vam opišem dok ne vidite uživo kako to izgleda kad dođete u jednu kuću gde vas baka i deka gledaju kao ko ste sad vi, nije im bio niko od nedeljama, mesecima, vi sad dolazite, nosite im lekove, namirnice, nosite im nešto što će da ih možda malo vrati u život. Možda te namirnice nisu njima preko potrebne, ali taj vaš dolazak, obilazak, eventualni lekar koji dođe pa ih malo pogleda, pregleda, to njima mnogo znači. I nama kao Gorskim spasiocima koji radimo inače kao volonteri na teritoriji čitave Srbije, nama je to satisfakcija, ta empatija koja se rađa među ljudima i onda se, kad ljudi saznaju za naše podvige, ako tako mogu da kažem, javlja gomila ljudi koji hoće da pomogne, onda nam daju lekove, daju namirnice, nosi tamo, nosi ovamo, učini, pomogni i tako dalje, tako dalje. I onda od svega toga napraviti jednu akciju koja onda traje čitavu koronu do proleća. Svaka vam čast na tome što radite, naročito što utičete vašim primjerom i na druge, evo, kao što ste sami rekli, da se i drugi građani uključuju u ono što vi radite, a vi ste ti koji ste na terenu i koji najveći teret nosite na sebi kako bi uopšte došli do tih ljudi kojima je pomoć potrebna, a evo vidimo kakva je situacija sada i pretpostavljam da je tek sada teško uraditi ono što vi radite, ali eto ja mogu samo da vam se zahvalim u njihovo ime i u ime svih nas i da vam kažem svaka čast, izdržite koliko možete. Naravno, nadamo se da neće ovo potrajati još dugo što se tiče pandemije, pa da ćete imati posla samo, eto, kao onome što smo pričali malo pre, da spašavate ljude koji su, eto, slučajno se zadesili tamo gde ne treba. Boško, mnogo vam hvala što ste došli danas kod nas u Mozaik i evo podelili neka vaša iskustva, ali Boga mi dali dobre savete kako se ne bi dogodilo nešto nepredviđeno kada krenemo na put, nego da nam ostane samo ono da uživamo u zimskim čarolijama. Hvala vama. Čuli ste Boška Mihajlovića, člana Gorske službe spasavanja Srbije i člana Planinarsko-ekološkog kluba Gora. Nadam se da vam je bio zanimljiv razgovor i da ste zapamtili evo, nešto od ovoga kako se u ovim zimskim mjesecima ne bi desilo ništa ružno. Sada ćemo pogledati blok reklama, nakon čega nastavljamo sa Mozaikom i pričamo o konkursu za najlepšu fotografiju koju je raspisao grad Kragujevac. Trideset godina sa vama. Vaš provereni modni brend Pantarej. One, two, three, four, get my shoes and out the door. Five, I'm alive, six, seven, eight, feeling great. Nine, gonna shine, life is good. I'm doing fine, ten, gonna do it right and do it again. Yeah, beautiful morning, that turns into a beautiful evening. And together make a beautiful life. And if you wanna see, then come along with me. Pantare Fashion, Miloja Pavlovića, 6 i 7, Kragujevac. Sada ćete da vidite elitu, poslovnu elitu našeg regiona, kako raspravlja. Znate, mlađe su potonule, ali kad se oni skupe, budi se nova nada. Otkud sa četnici?
Možda nešto znaju. Krv ti Isusovu varate! Oni hoće da sve Srbe ostave bez lijekova za smirenje. Da svi mi potrkamo. Da pitam četnike i balije. Ja. Si ti normalno? To su naši neprijatelji. Pa sad smo napravili državu, šta treba? Hoću malo da dišemo. Ali samo da znate, imate punu podršku Hrvatskog nogometnog saveza. E, baš nam je drago zbog Hrvatskog nogometnog saveza. A mi glavu hoćem, Babo, vidiš šta si mi napravio? Što mi nisi rekao da se malo pripremim? Ajde, reći šta treba. 2,5 miliona. Ne dam Audija, nema teorije. Nemoj si mi politiku u kafanima. To je tako normalno. Nova knjiga Srđana Valjarevića. Duhovita, aktuelna, provokativna i beskompromisna. Fric i Dobrila. Srđan Valjarević i vaša Laguna. Fudbalski klub Radnički poziva dečake rođene 2011. godine i mlađe na upis u školu fudbala svakodnevno od 18 do 19 časova na stadionu Čikadača. Više informacija posredstvom telefona 064 616 2443. Trenirajte sa šampionima i budite deo naše porodice. Studio Lepote Molain. Dobrodošli u svet savršene kose, moderne i atraktivne frizure, tretmani kose keratinom, botoks i nadogradnje kose, profesionalno šminkanje na najboljoj lokaciji u centru grada. Tržni centar Radnički, visoko prizemlje, Studio Lepote Molain. Alfa Plam gasni kotlovi imaju visok stepen automatizacije i predstavljaju idealno rešenje za grejanje vašeg doma. Ugrejte vaš dom na najefikasniji način uz primjenu savremene tehnologije i uverite se zašto je grejanje na gas najčistije i najkomfornije. Više informacija potražite kod lokalnog partnera ili na sajtu alfaplam.rs. Preduzeće za proizvodnju i promet sadnica Loza Milutovac vrši prodaju svih vrsta voćnih sadnica. Za površine veće od 30 ari postoji mogućnost državnih subvencija za kupovinu sadnica. Kontakt 060 1566 000 Ljubiša Dodić. info@lozamilutovac.rs. Počela je izgradnja prestižnog stambeno-poslovnog kompleksa Tesla Palace na više od 32.000 kvadratnih metara za savremeni način življenja. Tesla Palace, porodica je najsigurnije mesto. Luksuzno projektovani stanovi za porodice i poslovne ljude, raznovrsni prateći sadržaj, učinit će ovaj objekat pravom inspiracijom za sve generacije. Tesla Palace, Kragujevac, na dlanu. Gledate Mozaik, sa vama smo još nekih 15-ak minuta. U narednim minutima pričamo o konkursu za najlepšu fotografiju koju je raspisao grad Kragujevac. O kakvim fotografijama se radi i kakav je konkurs u pitanju, ko može da se prijavi, kakve fotografije da napravi. Razgovaramo sa jednim od članova žirija, Zoranom Lazarevićem. Dobar dan, dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, pozdrav svim vašim gledalcima, to je gledalci na televiziji Kragujevac. Hvala na gostoprimstvu. Kao što si rekao, fotokonkurs Kragujevac kroz objektiv. Gradska uprava Kragujevac je raspisala početkom decembra i prvobitan plan je bio da traje mesec dana. Međutim, zbog svih ovih prethodnih praznika i nove godine, doneli su odluku da se taj konkurs, fotokonkurs, produži na još mesec dana. Dakle, fotokonkurs Kragujevac kroz objektiv traje do 31. januara ove godine. Izbor najboljih fotografija će se obavljati 25. februara, to je do 25. februara, kada će se proglasiti pobednici. Obezbeđene su vrlo fine novčane nagrade. Za prvu nagradu, to je za najbolju fotografiju, obezbeđeno je 50.000 dinara, za drugoplasiranog 30.000 i za trećeplasiranog 20.000 dinara. Pored toga, planirana je i izložba fotografija što nagrađenih, što i vrlo dobrih i odličnih fotografija koje nisu iz opravdanih razloga mogli da dobiju nagradu jer postoji samo ta tri mesta. Tako da
toj izložbi, to jest o konkretno datumu i mestu gde će biti izložba, bit ćete blagovremeno obavešteni. To ćemo najaviti. Ono što je bitno, svi mogu da učestvuju na ovom fotokonkursu, znači punoletni građani Srbije i ljudi iz inostranstva, znači nema ograničenja na teritoriju odakle su, bitno je samo da su punoletni, mogu da pošalju do 20 fotografija, najlakše preko vi transfera na mail kragujevac kroz objektiv @kg.org.rs. I ako naravno još neko želi da sazna više informacija o ovom fotokonkursu, mogu to saznati na sajtu www.kragujevac.rs. Tu su apsolutno svi uslovi o ovom fotokonkursu. Ono što bih ja izdvojio, kao što sam već rekao, mogu pošalju do 20 fotografija. Cilj ovog fotokonkursa je inače promocija kulturno-istorijskih i prirodnih lepota grada Kragujevca i okoline. Znači, na fotografijama koje treba da ljudi pošalju, koji žele da učestvuju na konkursu, bilo bi poželjeno da budu neke prepoznatljivi delovi grada Kragujevca ili okoline, nešto što će apsolutno dočarati na neki možda drugačiji ili iz neke drugačije vizure lepotu našeg grada. Da, zato jeste ovaj konkurs i napravljen. Dobro. A sad, to moraju da budu profesionalne fotografije ili mogu da šalju ljudi koji vole da slikaju eventualno nekim boljim telefonom ili aparatom koji imaju? Da li postoji neki... Odlično pitanje. Na ovaj fotokonkurs mogu da konkurišu apsolutno svi i profesionalci i amateri. Bitno je da fotografija zadovoljava određene uslove, da bude u digitalnom formatu, naravno u boji. Ono na što, eto, bih ja preporučio ljudima na što da obrate pažnju, bilo bi lepo da to bude neki možda pejzaži ili neki, kako se to sad moderno kaže, landscape, noćna fotografija, fotografije nekih naših kulturnih i istorijskih dobara, pored muzeja, ne znam, prosto ljudi na ulici, već ko šta pronađe da je to interesantno. Znači, u tom okviru nema ograničenja, sem da eto, fotografije ne budu starije od godinu dana. Apsolutno može dobra fotografija da se napravi i mobilnim telefonom. Sada mobilni telefoni imaju dobre kamere u sebi, mogu naravno i profesionalnim fotoaparatima. Ko šta ima, može da pošalje, pa ćemo naravno, stručna komisija će odlučiti šta zavređuje pažnju i šta može da pobedi. A kažem, ako je nešto dovoljno interesantno i lepo, u svakom slučaju će biti promovisano i na izložbi koja će biti napravljena nakon konkursa. Šta će tu sad više da se gleda? Evo, čuli smo da će biti stručni žiri. Da li će da se više gleda kvalitet fotografije ili ideja? Jer znamo da posebno naši mlađi sugrađani možda imaju neke ideje koji profesionalni fotografi ili naši stariji sugrađani nemaju, nego eto, čisto neke klasične slike, a oni eventualno mogu možda i nešto drugo da smisle, pa iz nekog drugog ugla, kao što smo sad čuli. Upravo tako, negde ideja ovog fotokonkursa i jeste da se vide i neke, upravo kažem, Kragujevac, da se vidi iz nekog drugog ugla. Fotografija kao fotografija što se tiče kvaliteta, kažem, danas je moderno vreme, 21. vek, otprilike svaka fotografija je vrlo kvalitetna u tom nekom smislu, da li je urađena telefonom ili fotoaparatom. A što se tiče ideja, da, mislim da će se više obraćati pažnja konkretno na ideju i na samu tu, ajde da kažem, vizualnu lepotu, jer trebamo da predstavimo grad na što lepši način, s obzirom da imamo dovoljno sad nekih, ajde da kažem, i razloga, s obzirom da se dosta izgradio grad u poslednje vreme i dosta promenio u odnosu na recimo pre 5 ili 10 godina, pa iz tog razloga i trebamo da pribavimo eto neke nove fotografije iz neke drugačije vizure. Evo sad neki savjet profesionalca, jer svi mi imamo te mobilne telefone, neko ima naravno i fotoaparat koji je zaljubljen u fotografiju. Kako da namestimo za najbolju fotografiju onu rezoluciju? Da li to da bude najveća rezolucija ili možda nekad manja rezolucija može da da bolje fotografije? Pa najbolje otprilike, ako se to već radi telefonom ili uopšte bilo kojim uređajem za fotografisanje, da se sve namesti na maksimalno. Ako već postoji maksimalna rezolucija, zašto ne iskoristiti tu maksimalnu rezoluciju? Ako postoje i neke napredne funkcije koje će doprineti lepšoj, boljoj i lakšem pravljenju fotografije, treba to iskoristiti. Dakle, sve ono što imate, zato i jeste napravljeno da se iskoristi maksimalno, jer da je trebalo drugačije, onda bi verovatno ta ista kamera imala mnogo manju rezoluciju.
Da li dolaze u obzir i crno-bele fotografije ili samo u boji? Naravno, mogu i crno-bele, ali s obzirom, eto opet kažem, 21. vek i puno toga u gradu je i šarenoliko i ima što šta da se prikaže, onda prosto negde, ja mislim da bi prednost trebalo da imaju fotografiju u boji iz tog razloga. Ipak te crno-bele fotografije su baš onako umetničke, a to već treba da se uđe duboko u pore tih nekih umetnika i ideja koje su nastale tu, koje su ljudi želi da prikažu. Da li je dozvoljeno koristiti neke filtere pri fotografisanju, jer ja sad nisam baš stručnik sa tim mobilnim telefonima, ali znam da imaju neki filteri kad se uključuje onaj za slikanje, pa ne znam, zelena boja, plava boja, pa ono što slikamo dobije neki totalno drugačiji izgled nego što bi normalno izgledalo na fotografiji. Pa otprilike u taj deo gde fotografi odluče šta žele da nam prikažu, ne bismo želeli da utičemo, prosto umetnik ima pravo da odluči šta će i kako da fotografiše. Jedino što negde ne preporučujemo, to je da se određeni objekt ili stvari na fotografijama ne brišu u Photoshopu ili šta god. Dovoljno ta neka minimalna korekcija tipa kontrasta ili pojačavanja ili smanjivanja boja, to je, mislim, dovoljno. Pritom, mislim da ta izvorna fotografija koja nastane u samom aparatu ili nebitno telefonu je sigurno dobra, da ne mora da zahteva neku preterano veliku montažu, da kažem, ili preradu u nekim softverima koji se koriste na telefonu ili na računaru. Evo, malo pre smo imali priliku da vidimo neke fotografije i možda smo nekom i dali ideju kako bi to trebalo da izgleda, ali evo da kažemo da si ti, ovo su tvoje fotografije i za neke od njih si dobio i nagradu. O kakvoj nagradi reč? Upravo tako, prošle godine na fotokonkursu u Leskovcu, to je fotokonkurs za turizam i aplikacije. Da, neke od ovih fotografija su inače nagrađene sa prvom nagradom, a to je 2020. godine, a 2021. godine sam dobio drugu nagradu na istom konkursu, to jest na istom tom festivalu u Leskovcu. Tu su uglavnom prikazana neka značajnija mesta grada Kragujevca. Evo sad vidimo ovde recimo legat Koke Jankovića koji izgleda fenomenalno noću. Centar grada, kao što sami vidite. Prosto to je neka ideja otprilike ljudima šta bi mogli i kako da naprave i šta bi bilo vrlo interesantno da možda drugi Kragujevčani vide, eto kažem, iz neke vizure. Ovo je otprilike moja neka vizura. Ne mora da znači da treba baš ovako. Jednostavno ovako ja vidim. Zato i jesmo napravili fotokonkurs kako bi možda i videli neku drugu ideju, neki drugačiji ugao. Da, možda neko napravi neke fotografije, pa i ne prepoznamo da je grad Kragujevac u pitanju, ali to ne bi... Vrlo lako može da se desi, s obzirom da, kažem, ima pregršt mesta koji su vrlo interesantni, a i možda sama pozicija iz koje se fotografiše može da bude vrlo interesantna i totalno nama možda neprepoznatljiva. Da, evo sad je moglo ovo ispod mosta da se slika, na primjer, i ne bi znali koji je most u pitanju, da li u Novom Sadu ili u Kragujevcu. Da. Evo, dobro, onda za kraj da još jednom ponovimo samo e-mail na koji mogu da se pošalju fotografije. Evo, Kragujevac kroz objektiv @kg.org.rs. Naravno, ako još neko želi da vidi dodatne informacije vezano za konkurs, za fotokonkurs, mogu da pronađu na sajtu www.kragujevac.rs. Tako je, najjednostavnije da se informišemo o samim propozicijama ovog konkursa i tu možemo da vidimo i na mail koji treba pošaljemo i ujedno završimo. Upravo tu su sve informacije i, kažem, vrlo su vredne nagrade, tako da pozivam apsolutno, da ne kažem sve građane Kragujevca, nego i sve ljudi koji mogu trenutno da nas vide, da prosto uzmu učešće u ovaj konkurs, jer mogu da daju jedan vrlo lep doprinos da kroz neku drugačiju vizuru vidimo grad. Odlično. Evo, hvala na ovom razgovoru i na gostovanju u Mozaiku i nadam se da će stići dosta fotografija, pa da se i ona izložba lepo napravi, da bude to dosta radova. 25. maja ćemo znati pobednike, tako da tada ćemo i pričati dalje o izložbi. Eto, možemo se i vidjeti nakon toga da pokažemo te najbolje fotografije, da vide naši sugrađani ko je pobedio i kakve su fotografije u pitanju, da vidimo da li je bilo tih ideja o kojima smo sad pričali. Upravo tako. Hvala još jednom. Hvala.
I evo, danas je Laguna izdavaštvo sa nama, poklonit ćemo jednu knjigu, samo da kažem, nije repriza, uživo je, tako da pozovite 209-826 i dobit ćete interesantnu knjigu. Terry Pratchett, roman o disk svetu, Straža, Straža, Laguna izdavaštvo, 209-826, pozovite i ko bude bio najbrži, dobit će na poklon ovu knjigu Laguna izdavaštva. Laguna, kao što već i sami znate, dosta naslova, dosta noviteta, proverite i sami. Danas poklanjamo ovu knjigu, 209-826, pozovite i onaj ko bude bio najbrži dobit će ovu knjigu na dar. A mi ćemo još pogledati vremensku prognozu da vidimo kako će vreme biti i da li će mu i dalje biti u minusu ili nas očekuje nešto toplije i veće temperature. U Srbiji u četvrtak jutro veoma hladno sa umerenim i jakim mrazem. Tokom dana malo i umereno oblačno i hladno sa sunčanim intervalima. Najniža temperatura od minus 14 do minus 5 stepeni, a najviša od minus 4 do 2 stepena. U Kragujevcu sutra ledeno jutro. Tokom dana oblačno, ali bez padavina. Jutarnja temperatura minus 13, maksimalna dnevna minus 3 stepena. U petak ujutru jak mraz, tokom dana toplije. Za vikend malo toplije i suvo vreme do ponedeljka. Minus 13. Prilično hladno, ali evo malo pre smo imali gosta koji kaže da je na Goli mnogo hladnije. Tamo je verovatno najviša dnevna minus 15. Tako da eto, ako je za neku utihu, nije toliko hladno. Ako ima ko da vas ugreje, još bolje, ako nema, nema ni veze. Uglavnom, to je bilo sve što smo vam pripremili za današnji mozaik i sutra se vidimo u istom terminu kao i obično od 11 sati prepodne. Do tada, prijatno i doviđenja.